da vam kažem, toliko je sve nekako bilo u sistemu organizacije. Imamo dve male bebe kući, tako da sam se ja danas bavila dosta sa tim bebama. Igrala sam se, čuvala sam ih. I... Vežbali ste za ulogu bake. Da, vežbala sam se, da, da. U stvari ja već, to su bebe od moje rođene sestre, pa njena čerka Majda, ona ima dve bebe, jedna se zove Dominik, druga beba je devojčica, zove se Viktorija.